Dobrodošli u našu malu kuhinju. Danas ćemo za vas spremati pileće ražnjići. Pa da počnemo. Od sastojaka će vam biti potrebno 1 kg pilećeg mesa, 3 kašike pavlake, 3 kašike senfa, 1 kašičica vegete, 1 kašičica slatke paprike i pola kašičice ljute tucane paprike. Pripremili smo oko kilogram pilećeg mesa, batkova i belog mesa. Prvo ćemo iseći batkove na kockice. Očistite ga od ovih žilica. Isekli meso na kocke, sada ćemo ga začiniti i ostaviti ga da stoji u pacu jedno sat vremena do pita. Sipat ćemo vegete. Zatim slatke crvene paprike. Malo ljute tucane paprike ko želi. Mi želimo. Pavlake. I senf. Pošto smo sve stavili, sada ćemo promešati i ostaviti ga da stoji sat vremena u frižideru. Sve dobro umešali, stavit ćemo foliju i odložiti ga u frižideru. Pošto je meso ostajalo sat vremena u pacu, nanizat ćemo ga na drvce. Ovako pripremljene ražnjiće možete peći u tiganju, na roštilju, u revni ili kako vam volja. Pa da počnemo.
Ražnjići su gotovi kada lepo porumene sa svih strana. Uživajte i hvala što pratite naš kanal. Prijetno!